Veliki pozdrav svima, moj ime je Srone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, idemo 2000 lajkova na ovom klipu, zašto? Zato što 3000 lajkova, 4 danas, odmah, može. Danas igramo, može i 3 lajka ako može, ako nije problem. Danas igramo GTA 5, već ste čuli ko je tu sa nama, brat Krško Međer. Krško prema 13 tome, Gaming, znači, dobrodošli ljudi, igramo dobrodošli. Trke, one, svi dole u komentarima, hashtag Šone Krško Pro. Tako je, svi dole u komentarima, hashtag i, ovaj... Šone i Krško Pro, znači, ko to, i hashtag ja, Šone to je, brate. Šone, šta je ide ovo, srce na komentar. Tika, ljudi, ovo je najluđa trka ikad, vidio sam je, znači, burazer, oho, mogu da pasta nisi krenu. Ja promaj. Pa vidim ja, burazer, da ti malo nisam svoj, ovaj, ali uglavnom, ja Šone i... Ja jevem ni ti ljepo, ovo nismo prič nikad, Krško. Ljudi, očekujte da ovaj klip, ne. Mislim, vi nemate šta očekivati, ali ja imam... Da očekujem da se najeva dobro ako je tako klip bude trajao više od pola sata, ali bože mu... Alo! E vi ćeš za ovo! Majmune. Vi ćeš sad majmune jedan za ovo! Pa nisam ništa uradio. Znači sad si ovo uradio, bježi ovo da skorim smita. Pa nisam ja kriv, ti si... Sad si ovo uradio, znači zaklaj se. Nej, oj! Jel, a što si tu uradio? Ja, bio sam blizu da pređe. Pa jebi ga, izvini. A, sad izvini. To su moji dokumenti. A namjerno ti hoćeš da se zapcaš u mene. Ljudi, ovo je definitivno jedna od najluđih trka ikada. Nije najluđa nego najteža. Viđali, pa dobro, najteža jest, ali i najluđa pogotovo jest, tako da trka definitivno ova nije normalna za sad, barem se tako. Jel no finish tam, vid majke, tek sad vidim. Okej, okay, ide Šone, ide samo polako, yeah. Kaže put me zove, moram pući, ali... Al tako je rekao, međer, tako je rekao put. O ljudi, ja moram put, rekao, polako. Zove te put. Ču, put yeah. Me, znači put me zove ljudi, no, na telefon me zove. Ti kažeš halo? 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 Halo, dobar dan i da li se čujemo? Čujemo se, čujemo, ja ako padnem, bit će svega jebem ti ljep. Pip, ovaj, pardon ljudi. Uglavnom, joj, ja li idem, o... Ne! Pa dokle dođe jebem ti, family! Family, family, family. Bože! Smir se Šone, smir se Šone, sve... Nemoj je... Ej, a čije malo skreneš, on pada? Nemoj, srat, znači, ne smiješ kretat, ne smiješ kretat ni malo. Nemoj, brate, srat, znači, ev, čuca, koncentracija je na nivou. A, koncentracija na kurcu. Pip, pip. Pa druže, tvoje koncentracije je možda na kurcu. Moja burazeru je, znači, ne znam ja na čemu, ali idim ja, idim. Na drugo. E, znaš dok li sam malo prije došao, bra... Ja, a vidio sam ta... Joj, pa ovdje malo skrineš, jebanci čovječe. E, sekunda ljudi, sekunda sam... Uhvatio sam, uhvatio sam Šone. Šta si uhvatio? Koči, koči, koči. Ne, padni, molim te, padni, molim te. Ajde, padni, padaš. Krško! Sam uhvatio. Moj idem ja do kraja, ajde, aj, budali. Alo. Koči, koči. Ne, joj! O, burazeru, to se cijeni. To se cijeni, jes pao? Jesi li pao? Pa di sam. Joj, jesi. Nisam. To kralju, to legendo, ali ja idem skroz da se polako. E, a možda se nekako skoči ovdje na wall ride, kao da se vezi kao... E, pa i ja sam tu kontuo, ali ne znam da li je moguće, a? Ljudi, šta mislite, znači, kako se vama čini ova trka? Znači, kako se vama čini ova... Uj, sekunda da padnem. Ja moram baš u polako ići. Pa... Ne. Šta, meni radi motor. Meni baguje motor. Utri brigu na veselje, što ne ide, burazeru, alu. Sone, idi, ajmo, polako, ne. E, bukvalno ne smije se, jes konto, brat, ne. Oj, ljebe i bože. Dobar. Jel, da li se može uhvat kao pravac neki, kao, znaš? Pa ja sam malo prije uhvatio, pa sam pao. O, evo ga, ja sam ga uhvatio, man. Ako padnem... Ja, aaa, oj, sekunde, ljebe. Oj, čuti sad, Sone, čuti. Idemo, ljudi, idemo, napredujemo, dobro, napredujemo, uglavnom... Napreduješ kao tvoja Karina, pi. Šta ti je, boš, šta ti je, sti normalna, majmu, šta ti je? Tako, jebim, šta ti je, međede, ajmo. Oj, malo sam ubrzo, sad, malo sam bio ubrzo, op, ispravimo, ne, moramo ovamo, moramo, ne, oj, ako sad padnim, ja ne igram više. GTA ili samo... Ju, a? Šta ne igraš? Nisi precizirao. GTA ne igram, bolanzis, normalno, mislim ovu trku ne igram. Ali i GTA moguće da neću igrat, vidiš ti dok sam ja došao u burazer. Znači sad kad pao, ja ne više igru, ali sve sam bliže i bliže tom da padnem. Tako da ljudi, idemo. Ovo je bukvalno duga, mislim, uska trka, mnogo je uska trka, tako da nadam se da ću prijeći ovo. Ako prijeđem, ja sam najveći pro ikada, tako da, ljudi, bože moj, samo jako, samo hrabro. Ajmo sad. O, ljebe.
Oj, hljebe i bose. Krtko, dokle stigu, Krtko. Halo, Međedin. Ne. Dokle, alo, al, nemoj brate da sam udario, molim te za ko... Ne! Oj, šta? Oj, oj. Jo, jo, ne jebavo se što ne više. Ne, do ti Bog da sad pojebat ću ti milu majku pičku. Ajde, ne, sada gled. Vidimo jel moguće. Ajde, sada vidimo jel moguće. Oj, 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 oj. Krtko. Nemoj da si završio, zaklaći te, Krtko. Neću završiti, opušteno. Šta radiš to? Oj, sad, sad ćeš ti biti sine kako što ne stiži. Pade, pade! Oj, Bože, pa sad ću ovu prijeti, sad ću prijeti 100%. Ček da popravim malo ovu, šta, šta hoću, hoću, et sad ćeš vidjeti. Ti znaš da odima znači, 1600 metara. 1600 metara dugačka. Burazer, ja ću ovu prijeti, pa ti prižeš šta hoćeš, gledaj sad ovu. Taktika zove se... Mislim, ovo nije ljudi, ni taktika baklava, ni uštipak, ovo je taktika Audi A pješke, tako da, obavezno udarte like ako se slažite sa mnom. Ajmo, samo jako, samo hrabro. Znači, idemo, polako, ali jo, sigurno. Joj, pa gledaj koliko to još ima. A? Druže, ja ovo prelazim, pa ti pričaj šta hoćeš i opet te stižem. Ne! Opet te stižem. Pa vidi gde sam pao. To, oj, sad sam vidio, znači, burađer, ne bi ti bio, mislim, ne bi ja bio u tvom kompjuteru u koži, jer ja bi peške ga, ideš. Da sam na tvom mjestu garant, dobro, kad ga sad nisam udario nogom, neću nikad, ali sekunda je falla, ne daj, bože, Majmune, da, da pa sam... Ne smiješ peške. Šta bolan, ne smiješ peške, gdje piše? Znači, ovo se zove taktika Audi A pješe, znači, pješke. Može i pješe i pješke, kako god, isti kurac, ljudi, idemo, ha, samo jako, jesi samo hrabro. Pička, tako? Što sam ja pička, brate? Ovo ti je moja taktika, pješke jesi ideš. Ali stani, bo, ni, ne idem pješke. Idem Audijem. A, A5, pet. Pa, može i A5, može, može. Godina je 2017, ovaj, onda je ona, ona, ovaj novi, znaš. Ovaj noviji, ali uglavnom ba ide, ide ku 16, znači ide ku Hamidije što bi se reklo. Tako da, bože moj, samo jako, samo hrabro, ako sad padnim, polom ću nešto garant, znači garant nešto polom, ili, ili ću ipak odmah prići na drugu trku, tako da ne znam još ništa, vidit ćemo. Znači vidit ćemo o tom potom, međutim, dobro, dobro mi ide, miš mi je se u ku, mislim ruka mi je se ukuošla desna na mišu, tako da ako slučajno šta potegnem, znači neće valjat, ali jebi ga, bože moj, samo jako, samo hrabro, ljudi, ja vidim finiš, finiš je ispred mene, finiš je ispred mene, da li ću uspjeti, joj, zamisli sad padnim, zamisli sad padnim, evo ga, mrak je tu, Krtko, dokle stigu, Krtko? Do kurca, bole. Opa, prešao, šone, tako je, ljudi, tako je, znači to je tu. Šta da vam pričam, jebi ga, jesem malo iščitovalo, ali moralo je, realno, ova trka... Bože moj, joj, okrenuo mi se mikrofon, valjda, meni, mislim, valjda ste me sve čuli u pičku maternu, ako nije. Niste, koga ja jebe, se, ne ja znam šta će. Ja se te vreme slabo čujem, ja kažem, valo šune, šta je, valo... Jel me sad čuješ? Ne čujem te, halo, ljudi, šalim se, čujem, dobro se čuješ. Ozbiljno pitam, jel me čuješ ili me ne čuješ? Čujem te. Pa to je, to jest najvažniji, ljudi, namještam ovaj mikrofon sad. Ne znam ni ja kako i šta da radim, ali dobro je. U, uglavnom idemo na trku broj... Kad, jesi ti dobio DNF? Jel? Pa nego kako ću nego dobiti DNF, jebem te, man. To se cijeni, to se cijeni, to se poštuje. Idemo, ljudi, u trku broj 2 sad. Evo nas, znači, Krtko Međed nije auto ko Bajagi izabrao, bitno je da, da ja jesam. Au, pa dobro je, što hoćeš, dobro ti auto, majmune. Dobro ti auto. Mi smo u trku već snimali kada sam ti dao DNF-a ko kuću veliku. Ti men dao u ovoj trci DNF. U tvom klipu, bolan. A? U tvom klipu, ovaj, ovaj trka ja tebi DNF-a dao, nismo ovo... u tobom preći. Koje je, bolan, ja i Impe igrali budalo jedan, jedna ovu trku. Ja i ti, idi na onaj klip kad si me, znam i thumbnail, onako na onom dva kao uska. Brate, znam klipa kad si u onoj prvoj trci me ti pobjedio, da sam ja tebe u ovoj odrao, nisi znao gdje se nalaziš. Pa eto, ali ja nisam prešao bio onaj prvi dio, tako da onda sad ću prijeti. Sa... Ba, jebem ti mater, pa što nećeš sad? Pa idi u pičku uzeo drugo auto, ljudi, neće ovu. Jesi to prešao, mater? Aj rezas prešao, nemoj jebala. Jebem ti ovaj automobil u kurac. E, dobro je, nećete, ama nećete, nećete. Ko ni mene, ali, bože moj. Pa jebem ti po family, ufati ga, joj bože, bio sam blizu, ali jebi ga, šta je tu je? Bio si blizu kao tvoja Karina. Šta ti je, si normalna, kakve su to riječi, kakve su to riječi, majmune? Ej, snimo si ovo, bez prdnje, snimo si ovo. Ja tebe ništa čovječe ne čujem, ti ako pričaš, znači, to je to, što ne prešu, ja sam prvi, to je meni najvažnije, to je najvažnije,
da sam ja prvi, jer da nisam prvi bilo bi svega, ali jebi ga, bože moj, samo jako, samo hrabro i izlet, ja ovdje u tri pipi materne, jebi ga. Op, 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 to je to, prestisno, oj, oj, dobro, održao sam se, održao sam se da ne padnem, idemo sada gore, idemo, op, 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 gdje sad? Opet dole, oj ljebe i bože, ja s ovom trkom nisam upoznat, tako da ljudi ne znam šta i kako, ali bitno je znači da ja prelazim i da sam prvi. Sam pokupio checkpoint, ja sam kurac, jebem ti sunce. Jel nis pokupio checkpoint? O jebem ti sunašte, joj pa što se ja jebem? Ljudi što se ja jebem kad si ovdje može skrat put, pazi ovo, taktika uštipak, znači checkpoint je tu, alo šta radiš? Šta radiš majmune bar? Nemoj, alo krsku. Vidj ovo, nemoj, e vidj ćeš za ovo, vidj ćeš za ovo, majmune jedan, ne, nećeš, e to, nek se i ti sjebu, ko te jebe majmune, znači, joj, mogu sam pokupiti checkpoint čeč, mogu sam checkpoint ladno da poginem, realno, mogu čuj da poginem, da pokupim, ali nema vezi, evi sad sam ga pokupio, tako da, sad ili malo prije, mislim sad ili sutra ili posle, znači sve jedno je bitno je da sam prešao. Šta ti pričaš, da li si ti normalno? Ma ne znam ni ja šta pričam, majmune, ne znam, otkud ja znam šta pričam, ona prva trka me iznervirala maksimalno, gdje sam onda pao, mislim dobro pobjedio sam ja, sve tu stoji, ali opet, pa kad će čit ovo pizdo jedna, pišite da Šone čita. Jaj, majmune, nemoj da moraju ljudi pisat dole hashtag Šone, ovaj, pro, znači krsko majmun, znači nemoj to da moraju pisat. Ljudi, Šone je pobjedio i drugu trku, znači i drugu trku, obavezno lajkujte klip, znači to je to Šone pro, znači, jaj, pa krsko, krsko majmune, mogao bi se DNF po drugi put dobit, šta misliš ti o tom? Šta ti misliš o toj soluciji? To je to, krsko ide na wallride, međutim, ne, ne, pada, pada, pada. I ja bi ga, nije pao, nema veze. Valjda, neće uspjet, nadamo se. 3, to je to. Ne, pa pred pola finiša. Pred pola, ma odmah tu, znači, nema priče, to je to. Hashtag Šone pro, ljudi, šta da vam pričam kad sve znate. A, druže, ja sam pro, aj zdravo. To je to, ljudi, znači, ukoliko ste uživali u ovom klipu, obavezno lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal i posjetite Krška i veliki pozdrav od Šoneta.